Sinhronizovane humanitarne akcije neformalnih grupa građana koje su imale za cilj prikupljanje sredstava za decu obolelo od teških bolesti održane su širom naše zemlje. U gradskom parku u Raški je tim povodom organizovan bazar na kome su građani mogli da kupe nakit, novogodišnje ukrase, razne vrste proizvoda iz domaće radinosti, odeću i obuću, a za decu je bilo organizovano oslikavanje lica. Sva prikupljena sredstva biće uplaćena na račune mališana kojima je neophodno lečenje u inostranstvu. U svim gradovima u Srbiji se organizuje ovaj humanitarni bazar i mogu da vam kažem da najbolje ovaj bazar prolazi u manjim gradovima zato što se jako brzo čuje ova vest i ljudi žele da pomognu. Tako da sam ja došla na ideju da bi to moglo da se organizuje u Raški, pošto sam ja iz Raške. Dosta žena, kao što vidite, i devojaka i dosta ljudi se uključilo, pomoglo nam koje stvari, odeće, nakita, obuće. Imamo, kao što vidite, proizvode kopaonika. Dosta se tu ljudi uključilo, prodavnica firmi, štamparija koje su nam izašle u susred maksimalno što se tiče reklama i to. Tako da smo stvarno svima zahvalni. Sam novac koji smo prikupili ide Aniki, Oliveru i Mini, jer je njima novac sada najviše potreban, kao što znate, kao što ste čuli na reklamama, na vestima, tako da smo, eto, mi smo se dogovorili i hteli smo da im pomognemo. Organizacija ovakvih akcija, iako simbolično karakter, ima za cilj pre svega da probudi humanost i empatiju kod ljudi kako bi se pomoglo onima kojima je ovakav vid solidarnosti neophodan. Dosta poznatih ličnosti se uključilo ovo, od fudbalera, pevača, estrada cela, tako da dosta ljudi se priključilo ovome, a da mi to možda i ne znamo, tako da stvarno smo svima zahvalni i treba tako da se odradi za decu kojima je stvarno to potrebno. Građani Srbije u proteklim mesecima sakupljuju novac za pomoć četvoro teško obolele dece. Ovim mališanima je u prvim danima života dijagnostifikovana spinalna mišićna atrofija. Reč je o neuromišićnoj bolesti koja dovodi do gubitka osnovnih životnih funkcija, hoda, varenja hrane, gutanja i disanja. Svako od ove dece nada se leku Zolengesmi vrednom 2,1 milion evra.